Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas imamo video koji sam snimala 3 puta. Inače, u prošlom videu ste me svi pitali zašto je crno-beli i postoji jedan ogroman razlog zašto je video crno-beli, zato što mi nešto nije bilo u redu sa kamerom kada sam 5 puta snimala video. Ne kažem 5 puta u smislu 5 puta sam pokušavala, ne, ja sam 5 puta snimila ceo video. 2 puta sam ga editovala, sve sam završila da bih shvatila da video nije kako treba, tako da je to bilo vrlo frustrirajuće, ako ništa drugo. Da, video je crno-beli zato što je, kada sam ga 5. put snimila, i dalje bio katastrofalnog kvaliteta i onda kad sam ga stavila crno-belo, to je bilo malo bolje, s obzirom da ja nisam mogla da snimam po 18. put. Naime, danas recenzija pudera. Radi se o Rimmelovom puderu, Rimmel Match Perfection. Ovaj puder su mi poslali ljudi iz Rimmela, međutim nije sponzorisan video, što znači da će biti onako moj najiskreniji utisak o ovom puderu. Za početak, ono što ovaj puder obećava jeste 24 sata hidratacije i da smanjuje vidljivost pora. Ono što je jako dobro jeste da je SPF 20, odnosno zaštita od sunca, što je onako dosta retko kada se radi o drogerijskim proizvodima. Ono što mi se ne sviđa jeste što postoje samo 4 nijanse. 3 nijanse su neutralnog podtona i 1 nijansa je rozikastog podtona. Moj je upravo 200. Prethodna boja, koja je boja 103, jako mi je svetla. Ova bi mogla da mi bude malo svetlija, tako da bih u principu trebala da koristim neku boju između te 103 i ove 200. Ali nikada ne smatram da treba kupiti 2 pudera pa da napravite sebi boju, već mislim da treba kupiti jedan puder koji će vama prosto odgovarati. A sada, ukoliko želite da vidite kako moje lice izgleda pre i nakon pudera, ostanite ovdje. Što se tiče stavljanja pudera, Rimmel mi je također postao i Fix and Protect primer, koji u sebi ima SPF 25, što je jako dobro. Međutim, djevojke koje imaju kožu koja je pomalo masna, ne bih vam preporučila da koristite ovaj proizvod, već bih preporučila djevojkama koje imaju izuzetno suvu kožu, čak ga ni ja sada neću staviti. U principu mi se sviđa zato što mi nadoknadi tu neku hidrataciju koju moja koža nema. Međutim, nekad mi se onako dosta čini da mi je masnija koža, tako da umjesto toga ja ću staviti Fix Plus, što i inače radim. I uzet ću Miracle Sponge od Real Techniquesa, koji je inače beauty blender koji prilično ne volim, ali koji će nam sad poslužiti. Što se tiče boje pudera, moj puder je u boji 200, kao što sam već i rekla. Međutim, boja bi mogla da mi bude malo svetlija, ali mi ćemo raditi sa onim što imamo, tako da to nam je što nam je. Primijetila sam kada stavljate direktno beauty blenderom, ono dosta proizvoda pojede, tako da četkica to neće uraditi. Ali za blendanje generalno je beauty blender bog. Izvinjavam se, ali veliko gledalo mi nije bilo na dohvat ruke, tako da ću morati ovako. I kao što vidite, mislim da bih čak mogla malo u solariju. Ja sam prebela, iako ne podržavam da se ide u solarijum, ali nisam išla jedno 2 godine, a nisam bila na moru ove godine. Onako mi prosto nedostaje, mi nikad ja ne budem ovoliko bela.
Protekla 2 puta sam ovaj puder stavljala uz primer i mogu da vam kažem da mi se ovako mnogo više sviđa. Jer puder je sam po sebi onako hidrantan i nema potrebe za tako masnim primerom. Razliku lice-vrat ću popraviti bronzerom. To je to, ja idem da završim šminku i onda se vraćam sa finalnim utiscima. Šminka je završena. Usne sam malo precrtala, možda po prvi put nekom novom tehnikom i mislim da ćemo pokazati tu tehniku. Sviđa mi se kako izgleda, ne znam kako izgleda na kameri. Što se tiče finiša, finiš nije ni mat, a nije ni sjajan, već onako daje neki prirodan finiš što se meni sviđa. Što se tiče pokrivne moći, rekla bih da je srednja, što se meni sviđa zato što mislim da ukoliko imate prirodnu lepu kožu ne treba vam puna pokrivna moć. I mislim da je onako lep je na koži. Ono što mi se jako sviđa, s obzirom da ga imam nešto manje od mjesec dana, možda čak ima i mjesec dana, jeste da je jako dugotrajan. Opet, ja imam normalnu ka suvoj koži, tako da na meni je većina pudera dugotrajna, ali s obzirom da je puder drogerijskog ranga, s obzirom da generalno koristim malo luksuznije brendove što se tiče pudera, to se uvijek trudim, s obzirom da je drogerijskog ranga, jako mi je dugotrajan, bukvalno posle 8 sati malo mi se skine rumenilo, ali to je skroz normalno, s obzirom da ja ne popravljam šminku tokom dana i s obzirom da se tu najčešće vas neko pipne ili se sami ili se držite za obraz. Jeste nekad vi držite za obraze? Ja kao da. Obično kad čitam novine kao. Da. Tako da, mislim da je odnos cijene kvaliteta jako dobar, mislim da za 1200 dinara dobijete sasvim solidan puder i imate svaku moju preporuku za ovaj puder, opet kažem Rimmel Match Perfection. Pričala sam o nagrađivanju skoro i želim da vam kažem da ću se truditi da pravim više malih giveaway-a kako bi što više vas uspelo nešto da osvoji. Tako ćemo i ovog puta. Imam jedan mali poklončić za vas koji se sastoji iz sledećih stvari. Najprije Rimmel Match Perfection puder u boji 103, to je najsvetlija boja. Naravno, ja ne mogu da vam kažem da li vi treba se prijaviti ili ne, ali trudite se da se prijavite ukoliko ste svetliji od mene, jer nećete imati korist od pudera koji vam ne odgovara. Zatim, Rimmelova maskara, Super Curler 24 sata, Carmin, u ovako roza boji koji je svetliji malo od ovog koga ja sad imam na sebi. I olovka za usta, njihove olovke su zaista fenomenalne i možete da ih nosite i same, bez karmina. Prijavljivanje će biti malo drugačije. Naime, otići ćete na moju Facebook stranicu, link za to ćete imati dole. Odite na moju Facebook stranicu, naći ćete ovaj video koji se zove Rimmel Match Perfection recenzija i ispod samog videa vidjet ćete da postoji dugme share. Tu ćete kliknuti na share i podijeliti to na vašem profilu. Tako da ja kada uđem na stranicu prosto mogu da vidim ko je sve shareovao. Naravno, ukoliko niste prijavljeni na moj Facebook page, obavezno to uradite. Od svih koji su shareovali, jedna osoba će biti izvučena. Prijavljivanje traje do subote u ponoć i u nedelju ujutru u novom videu objavljujem ko je pobednik giveaway-a. Ja se nadam da ste potrošili dobro ovih 7-8 minuta, 10, 12, ne znam koliko će biti. I ukoliko vam se ovaj video svideo, obavezno kliknite like. Mi se vidimo naravno sljedeće nedelje sa novim videom. Očekujte ga negdje tako nedelja ujutru, već znam šta će to biti i bit će nešto malo drugačije, ali se nadam da će vam se to svidjeti. Ja vas puno ljubim i vidimo se. Ćao!